dragi naši gledalci, gost emisije Srbije i svet i portala www.srbijeworld.info, njegove ekscelencije ambasador Arapske republike Egipat u Srbiji, Basel Salah. Hvala vam na odvojenom vremenu. Za početak razgovora možete nam nešto reći o vašem iskustvu sa mesta pozicije ambasadora u Srbiji. Ana Said Giddan bi to godi fi Srbija. Ja sam zaista jako srećan što sam ovdje i što živim i radim u Srbiji. Mislim da je to jedno od najboljih mesta na kojima diplomate zapravo mogu da rade, a naročito zbog dobrih odnosa između Egipta i Srbije. Također, moja supruga i moji sinovi su jako srećni ovdje i uživaju u svakom danu koji provode ovdje u Srbiji. Ostvario sam dosta toga u pogledu ojačavanja veze između Egipta i Srbije, međutim, radujem se i želim da radim i dalje na tom unapređenju. Drago nam je zbog toga i sve čestitke na vašem radu. Kroz vaš mandat diplomatski odnosi između dve zemlje su na najboljem mogućem nivou i dostigli su vrhunac. Svedoci smo istorijske posete vašeg predsjednika LSI, ali također istorijske posete našeg predsjednika Aleksandra Vučića sredinom jula vašoj zemlji i svaka čast tome također ste vi zaslužni za to. Koliko je poseta Aleksandra Vučića važna kako za srpski narod, tako i za narod u Egiptu? زيارة الرئيس عبد الفتاح السيسي في إلى صربيا في يوليو 22 Poseta egipatskog predsjednika kao i predsjednika Srbije, prvobitna u julu 2022. i druga u julu 2024. su bile jako značajne za oba naroda. Pre svega želim da napomenem da je tom prilikom potpisan ukupno 24 sporazuma, što je jako značajno. A najznačajnija svakako jeste deklaracija o strateškom partnerstvu kao i sporazum o slobodnoj trgovini. A svakako će svi ovi sporazumi u velikoj meri doprineti da ojačamo odnos između naše dve zemlje kao i da radimo na uvozu i izvozu i da na tom polju jačamo našu saradnju. Također će otvoriti i nove prilike za velike broj radnih mesta, kako za srpski, tako i za egipatski narod. A ja sa sigurnošću mogu da kažem da su odnosi između naše dve zemlje zapravo jako značajni i da nikad nisu bili jači u prethodnih 30 godina nego što su to danas. Drago nam je zbog toga. Naravno, sporazum o slobodnoj trgovini je jedan istorijski jako značajan kako za Egipat, tako i Srbiju. Recite mi kako vidite sad efekat i nivo trgovinske razmene između dve države. Dakle, sporazum će stupiti na snagu nakon ratifikacije oba parlamenta. Očekujemo da će se to desiti kroz narednih nekoliko nedelje, da će se tada zapravo razmena povećati čak 300%. A to naročito na poljima poljoprivrede, turizma i različitim drugim poljima, također investicija i sl. A mogu da vam kažem i želim da kažem da sam ja zapravo jako ambiciozan i da dalje želim da radim i da dok ne završim svoj posao ovde, a i prosto i svoj mandat kao ambasador u Srbiji, želim da povećam trgovinsku razmenu na čak 500%. Svaka čast na tome. Hajde zajedno da upoznamo naše gledalce, buduće klijente, potencijalne investitore za neke buduće nove projekte. Šta je to što je potrebno Egiptu? Koji su to proizvodi jednostavno koji su potrebni Egiptu? Srbija podkadema v hagaj kitir, fa ihna hanehod... Dakle, postoji veliki broj proizvoda i različita polja su u pitanju. Međutim, kada govorimo o poljoprivredni, možemo pomenuti ječan, kukuruz, jabuke, također cigarete. Što se tiče poljoprivrednih mašina, oni su također jedan od izvora za dalju i bolju saradnju. Također, oblast nanotehnologije će biti u razvoju, tako da ima dosta polja i dosta stvari koje mogu biti od koristi Egiptu. Egipatsko tržište je jako veliko i može da prihvati i da prosto prigrli veliki broj proizvoda iz Srbije. Tako da ja verujem da srpsko tržište može da zadovolji njihove potrebe i da svi budu srećni i zadovoljni. Ostvarena je dublja saradnja između Egipta i Srbije na svim poljima. Potpisani su veliki broj, kao što ste rekli, ugovore za različitih oblasti, kultura, turizam, investicije, pobratemlje gradova. Eto također koliko su zapravo ovi svi sporazumi i sve oblasti važni za obe države. Dakle, ti sporazumi svakako jako značajni za razmenu iskustava, što je jako bitno jer prosto pomažemo jedni drugima, tako da je u tom smislu to jako značajno. Dakle, kada je riječ o saradnji u oblasti muzeja, mi imamo, odnosno otvaramo jedan novi veliki muzej u kome će biti izloženo više od 50.000 eksponata. Šta nam omogućava to što se tiče saradnje sa Srbijom? Prosto da mi razmenjujemo iskustva sa Srbijom i da eventualno njima pomognemo i u skladu sa našim iskustvom oni možda sagrade nešto slično.
Kada je reč o oblasti obrazovanja, takođe i tu postoji jaka značajna saradnja, a ona se ogleda u razmeni stipendija, kako za egipatske, tako i za srpske studente koji imaju mogućnosti da studiraju u drugoj zemlji i time stiču nova iskustva. Međutim, ja ne želim da se zadržim samo na nivou dve države, već i na tom lokalnom nivou i na saradnji na tom lokalnom nivou, a tu konkretno govorim o bratimljenju gradova. Gradovi imaju mogućnosti da razmenjuju iskustva jedni među drugima i da se pomažu, da razmenjuju ideje u oblasti investicija i ostalo. Tako da je to jako značajno i to je ono što je između ostalog i potpisano tokom posete. Takođe, kada je reč o sportu, nije on nije ostavljen sa strane. Postoje veliki broj sporazuma koji nam pomažu da organizujemo veliki broj kampova kako u Egiptu, tako i u Srbiji. To omogućava da veliki broj dečice dolazi i da ovde vežba i prosto da odlaze i u Egipat da tamo vežbaju. A pored toga svakako treba pomenuti i saradnju na vojnom polju. Da li nam sada možete nešto reći o novoj administrativnoj prestonici Egipta, Novom Kairu, Megapolis? Tokom posete predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je čak i posetio novu administrativnu prestonicu i zaista je bio oduševljen prosto načinom na koji je izgrađen čitav taj kompleks i jako je pozitivno bio iznenađen. Dakle, taj grad, odnosno nova prestonica je zaista fascinantna. U njoj se nalazi najviša kula u Africi, a takođe predstavlja i grad četvrte generacije tih modernih gradova, tako da je zaista fascinantan. Dakle, ona će moći da prigrli 7 miliona stanovnika i sve će u njoj biti, dakle, ne onako kako je to bilo ranije pisano, nego će sve biti tehnološki poboljšano i prosto drugačije, digitalizovano. I svaka oblast će biti podeljena na delove koji se tiču turizma, koji se tiču privrede, koji se tiču vlade i slično. Svaki taj deo grada će biti na taj način podeljen, čak i sport i slično. A ja vas pozivam da posetite novu prestonicu i da napravite jednu divnu reportažu o njoj. Hvala puno na pozivu, rado ćemo posetiti. Puno razloga svakako da se poseti Egipat kao jedan kulturni vid turizma ili turistički. Svakako Egipat poklanja veliku pažnju na turistički sektor. Svedoci smo svakako da srpski turisti odlaze u Egipat 12 meseci redovno. Veliki broj direktnih letova je za Egipat, ali dosta turista u poslednje vreme ide na Mediteran. Koja je razlika između te dve obale s obzirom da smo pre toga imali Hurgadu i Sharm el-Sheikh? Koja je razlika? Dakle, naravno, razlika je velika, ali ja evo lično pozivam da srpski turisti posete severnu obalu grada Alamein kao i Marsa Madruh, jer je to zaista nešto drugačije i fenomenalno. Dakle, želim da napomenem da kada odete u Hurgadu ili Sharm el-Sheikh, vidjet ćete nekako tamniju boju, onako tamno-zelenkastu boju vode i onako malo drugačiji pesak. Međutim, kada odete na severnu obalu, vidjet ćete nešto što liči na Acapulco i Maldive, što je zaista fenomenalno. Voda je onako kristalno plave boje, pesak je beo i to je zaista nešto posebno. Kada je reč o vodenim sportovima i turistima koje to zanima i interesuje, svakako je i u tom pogledu severna obala bolje mesto za njih. Dakle, kada govorimo o severnoj obali, najbolji period za posjetiti jeste od juna do septembra. Tada temperatura bude oko 28 stepeni, međutim, za to vrijeme u Hurgadi i Sharm el-Sheikhu bude oko 40. Mi, kao Egipćani, u Hurgadu i Sharm el-Sheikhu idemo negde u novembru ili decembru i tada bude ovako prijatna temperatura, ali van toga je zaista jako, jako toplo. Ja bih voljela da turisti odavde odlaze dva puta u Egipat, jednom tokom leta da vide severnu obalu koja je tada najlepša i jednom kada im je ovde hladno i kada je kod nas zima, odu u toplije krajeve u Hurgadu ili u Sharm el-Sheikh. Kada govorimo o vrsti turizma u Egiptu, svakako je jedan od najpopularnijih, možemo reći, kulturni turizam. Šta biste vi preporučili turistima, koja arheološka nalazišta da obavezno posete? Dakle, ja pre svega zašto volim vašu emisiju i vas lično jako poštujem, pa želim da dam jedan uvod. Kao što ste bili prvi koji ste saznali za Severnu obalu, ja želim sada da vam dam prosto jednu novu informaciju, a tiče se upravo ovog o čemu ste govorili i tog vida turizma. Planiramo da krajem ove godine uspostavimo direktne letove između Beograda i Luksora i Asuana.
A to je zaista nešto što srpski turisti ne bi trebalo nikako da propusti, jer tamo postoje najveći muzeji na otvorenom na svetu. A ideja je u tome da zapravo turisti avionom dođu do Luksora i onda brodom putem Nila stignu do Aswan. I upravo je taj veliki luksuzni brod koji plovi od Luksora do Aswana. Potrebno mu je otprilike jedan dan da stigne od polazne do krajnje tačke. Na njemu postoji sve što je potrebno. Tu su restorani, tu su čak i razna mjesta na koje putnici mogu da odlaze. Postoje također i teretane. Postoje zaista sve ono što je njima potrebno je tu, čak i bazeni. Međutim, ja se jedino bojim da ako turisti počnu da odlaze u Luksor, ja svoj neće više da želiti da odlaze na severnu obalu, jer je prosto to nešto što je jedinstveno, što će im se zaista jako svideti, ali postoji nešto što se zove skijanje na pesku, što je zaista nešto novo i neobično. Sigurna sam da će im se svideti. Hvala vam puno na ekskluzivi. Ovo je jako značajno kako za naše gledaoce u Srbiji, tako i u dijaspori, da mogu da planiraju svoje aktivnosti. Opet napominjem, tamo 12 mjeseci. I napomenuli ste reku Nil. To je jedna, da kažemo, aktivnost koja je manje poznata u Srbiji, ali svakako je moramo izvojiti kao jednu atraktivnu aktivnost, a to je krstarenje Nilom. هي مش بس في الأقصر وأسوان اللي هينزل للقاهرة هيبقى عنده فرصة برضو ياخد مراكب في النيل بنسميها فلوكة. Dakle, kada govorimo o Nilu i o brodovima i prosto čitavom tom iskustvu, postoji mogućnost da se to odvija iz Kaira. Nije nužno da to budu Luksor i Aswan. Postoje mali i veliki brodovi. Ti veći brodovi ili te veće luksuznije jahte prosto podrazumevaju čitave restorane, čitave hotele u kojima ljudi mogu da borave. Postoje čak i delovi za spa, diskoteke, izlasti. Prosto jedan grad na brodu. Ali postoje oni manji brodovi koji vas mogu odvesti i provozati sa dva Nilom. A ja pokušavam da prenesem ovu ideju i ovdje, jer imamo potencijala da se tako nešto napravi na reci Savi. Jako interesantno i hvala vam na tome. Svakako je Srbija zemlja koja ima veliki turistički potencijal kada je u pitanju turizam, kao što je ski turizam, planinski turizam, spa turizam. Da li postoji u budućnosti neka aktivnost da se i srpski turizam predstavi vašoj zemlji i da Egipćani dođu i posjete Srbiju? بالفعل في سياح مصريين جم بالالافات على مدار السنه اللي فاتت لزياره صربيا. Zaista je veliki broj turista, čak govorimo i o hiljadama, došao prošle godine u posjetu Srbiji. Mi naravno nemamo snega u Egiptu, tako da je samo iskustvo skijanja ovdje nešto neprocenljivo za njih i to ih jako privlači. Dakle, također ovdje postoji planinarenje za koje su oni jako zainteresovani, zeleni predjeli poput Are i Zlatibora, i oni zapravo budu očarani nakon što vide predjele poput zapadne Srbije. A siguran sam da ćete ove godine vidjeti da se taj broj dodatno poveća. Bilo zimi ili leti. Hvala vam puno na tome i što vi na neki način prezentujete Srbiju i u tom nekom turističkom sektoru. Da li ste vi imali vremena da posjetite Srbiju i odvojite neki deo? Što je ono što se vama najviše dopada? Aktar haga je vahda bas, ma zunaš i ne je haga vahda bas, dol haga je kitir. Sigurno to nije samo jedna stvar ili jedno mjesto, već je to dosta različitih predjela. Prije svega, moja supruga i ja jako volimo srpski narod. Dakle, srpski narod je jako fin prema ljudima, voli da pomaže ljudima, jako je pozitivno nastrojen, voli život i voli da živi. Ja se osjećam u Srbiji kao da sam među svojim rođacima. Dakle, ja jako volim da putujem i da obilazim Srbiju. Posebno volim Taru, Zlatibor, također Suboticu, Niš. Volim da obilazim i arheološka nalazišta kao što su Kalemegdan ili Niška tvrđava i slično. Tako da se tome jako radujem. Također volim i banje. Njih rado posećujem. Posebno mi je draga Vrnjačka banja. Lepo, baš mi je drago. Kada moje sagovornike pitam o uticima u Srbiji, ja moram da napomenim i volim lično i kao gurman i ko obilazi dosta zemalja po svetu, tu je naravno hrana. Recite mi, da li možete izvojiti neko srpsko jelo ko vam se dopada? Ja jako volim meso ovdje i to razne vrste. Volim ajvar. Mi kao Egipćani volimo da hrana bude onako malo začinjenija i pomalo ljuta. Jako volim hleb, različite vrste hlebova koje ovdje postoje i to je ono što zašto mogu da kažem da je praktično jedan novi svet, da je to zaista jako lepo. Međutim, pokušavamo porodica ja da ne jedemo puno jer se konstantno gojimo, a hrana je ukusna. Recite nam, mi kada posjetimo vašu zemlju, što obavezno moramo da probamo kada je hrana u pitanju?
ده عبارة عن أكلة لطيفة جدا أنا بقدمها في مختلف الحفلات اللي أنا بعملها. Dakle, pre svega treba da napomenem košari, to je nešto što mi pravimo na svim našim događajima, a to je jedno raznovrsno jelo koje se pravi od makarona, sočiva, leblebija, preprženog luka, sosa od paradajza i sl. Pored toga treba napomenuti i moluhiju koja je nešto što ovdje ne postoje, ali što je jako, jako ukusno. Liči na spanać onako, ali se priprema kao čorba i nadam se da će biti prilike da to uvozimo ovdje nakon ratifikacije sporazuma o slobodnoj trgovini, a nakon toga kada sve krene da funkcioniše. Pored toga morate piti i sok od manga. Mi imamo 20 vrsta manga i nadam se da ćemo to moći da uvozimo ovdje po dosta jeftinijim cenama, tako da je to nešto najglavnije što morate da probate. Prošli smo i diplomatiju i privredu, ekonomija, turizam, kultura. Svakako turizam i kultura idu jedno uz drugo. Vaše ideje, inicijative i inicijative u narednom periodu kada su u pitanju te teme, šta je sljedeće na agendi? Ja mogu reći da, naravno, iako sam zadovoljan, nisam zadovoljan time što smo postigli, jer znam i siguran sam da možemo još više i da ću raditi na tome da postignemo i ostvarimo još više. Lično planiram veliku posjetu privrednika tokom naredna 2 ili 3 mjeseca, što će također biti značajno i za organizovanje Expo 2027 koji će biti održan u Srbiji, tako da se ja nadam da ćemo i dalje raditi i dodatno unapređivati naše veze. Prijateljski i diplomatski odnosi između Srbije i Egipta traju već 116 godina, ali svoj vrhunac su upravo dostigli posljednje godine, odnosno kada je vaš mandat. Ja vam se lično zahvaljujem na tome jer su radili mnogo za unapređenje odnosa koji su i ranije bili dobri, ali sada su svakako na najvećem mogućem nivou. Da li smo svjedoci da svi zajedno, odnosno vi svojim trudom i radom, pišete neku novu istoriju? يعني أنا ما بشتغلش لوحدي طبعا بالعكس هناك إرادة مشتركة من البلدين ومن الرئيسين إن هم Naravno, ja to nisam uradio sve sam. Iza mene, odnosno pored mene, stoje dva predsjednika koji se trude i koji zaista doprinose u velikoj meri da se odnose između dve zemlje ojačaju i dodatno unaprede. Mi smo jako slični i zbog toga ćete, ako ste u Egiptu i ako živite u Egiptu, imati osjećaj kao da ste u Srbiji i obrnuto. Tako da mi svi zajedno radimo jako i punom parom na unapređenju odnosa između naših zemalja. A ja sam, kao što sam i rekao, jako ambiciozan i vidim da postoji veliki broj novih nadolazećih prilika da dodatno ojačamo odnose između naših zemalja. Ne želim da odem iz Srbije, a da kažem i da kažemo da su Egipat i Srbije prijatelji, već da su braća. Stvarno divno, još jednom hvala na tome. Sigurno Srbija već godinama voli Egipat, srpski turisti idu u Egipat, ali sa vašim aktivnostima u različitim oblastima mi svakako volimo Egipat, ali i sada i sigurno, a ja to znam, svakako volimo još više. Hvala vam još jednom na razgovoru. Čekir, giden, giden, giden. Prije svega hvala i vama što ste razgovarali sa mnom i hvala vašem programu zato što omogućava da se narod u Srbiji upozna sa lepotama Egipta i što promovišete našu zemlju i našu kulturu. Hvala sa zadovoljstvom i želimo vam puno uspeha u daljem radu.